Programom pridružuju 12. februar je u okviru svojih obrazovnih profila i smerova imala zanimanje tehničar PTT saobraćaja. Neki od naših bivših učenika su danas na vidnim mestima u okviru svoje profesije. Pozdravljamo današnje goste. U ime direktora Niške pošte zamjenika gospodina Savo Koca. Predsjednika Saveta roditelja gospođu Suzdanu Jordanu. Naravno i direktore i predstavnike škole. Naravno našu direktorku Snežanu Živković. Sve prisutne profesore i učenice. Na samom početku ćemo čuti o istorijskom razvoju pošte. Tekst čita Milica Trandafilović, učenica 3. četvrta. Nameće se kao potreba za prenošenje poruka na bezbedan i pravomeran način. Istorija poštanskog saobraćaja u Srbiji dugi više od 165 godina. Započeli prenosom pošte pomenicima, glasnicima, tatarima, kasnije dirižaškama, a potom putem železnice, automobila, parobroda i aviona. Od prvih pošta mezulama iz 19. veka, koje su bile prethodnice današnjih modernih izdanja, proteklo je mnogo decenija. Danas u 21. veku sa razvojem telekomunikacija i drugih vidova komunikacija u mnogom se izmenio profil i struktura poslovanja pošte. Današnja moderna izdanja apsolutno odgovaraju potrebama savremenog društva, te u tom smislu idemo korak sa vremenom. Najznačajniji datumi kroz istoriju razvoja poštanskog saobraćaja je 25. maj po starom, odnosno 7. jun 1840. godine po novom kalendaru, u Srbiju počela je sa radom prva pošta na Kalemegdanu u Beogradu. 1866. godine donet je prvi zakon o poštama i izdata je prva poštanska marka. 1874. godine u Bernu Srbija u 21. zemlju sveta postaje osnivač Svetskog poštanskog saveza. Vremenski period od 1945. do 1990. godine prema važećim zakonima pošta funkcioniše kao državno preduzeće. 28. decembar 1989. osnovano je javno preduzeće PTT saobraćaja u Srbiji kao javno preduzeće poštanskog, telegrafskog i telekomunikacionog saobraćaja sa sredstvima za rad državnih svojina. 29. javno preduzeće PTT saobraćaja Srbije se transformiše u kolektiv. 2003. javno preduzeće PTT saobraćaja Srbije posluje od javno preduzeće PTT saobraćaja sa potpunom odgovornošću. U 2003. godine uvedena poštanskih pošiljaka železnicom, a 2005. godine donet je zakon o poštanskim uslugama. Realizacijom programa restrukturiranja izdvojene su radne jedinice Ne mrde, bre. 2010. godine Pošta Srbije je postala poštanska uprava u jugoistočnoj Evropi koja je u svoje poslovanje implementirala poslovno informacioni sistem SAP. Uveden je poslovna informacioni-komunikacijona mreža u sve poslovne objekte, preduzeća, Država. Znamo da znate da je PTT pošta telegraf telefon. Pisanje pisama je sastavni deo naše jezičke kulture i u mnogim književnim delima je predstavljalo osnovu radnje, tok i razrešavanje događaja. Neka od tih dela su Revizor od Gogolja, Sumnjivo lice od Dušića. Naravno, ove godine se također proslavlja i 160 godina od Dušića. Pokondirana tikva Jovana Stevije Popovića, kao i mnoga druga. Sada ćemo čuti odlomke i prepiske između Tatjane i Onjegina u delu Evgenije Onjegina od Puškina. Pismo čitaju Nevena Petrović 3. 3, Đorđe Isaković 3. 5,
Scenski prikaz likova predstavljaju Nataša Mitić iz 401 i Miloš Ilić iz 404. Pišemo. Šta bih znala bolje? I šta vam više mogu reći? Sad zavisi od vaše volje, prezrenje vaše da ću seći. Što dođoste u naše selo, stepe, gde moj život traje, ja ne bih vas sela zacelo i ne bih znala parke šta je. Smirivši burne osjećaje, možda bih jednom, ko će znati, po srcu našla druga verna i bila bih mu žena smerna, a svoji deci dobra mati. Drugi, ali ne, ja nikom na svetu ne bih dala srce svoje, oduvek tako pisano. Nebo je mene dalo tebi, moj život sav je jemstvo, da ću te sresti između ljudi. Znam, Bog je tebe uputio, moj zaštitnik do groba budi. Sustaju, i moj um se slama, a nemo moje srce pati. Čekam, nade glas u meni, bar pogledom oživi jedno, ili iz teškog sna me preni, preporom gorkim i pravim. Završim, da pročitam sreću, od stida nemam više daka, ali vaša čast mi jemči lepim i predajem se njoj bez straha. Šta hoću, kakvom željom zlobnom pokođu vam srce svoje, kakvom će sad veselju zlobnom povoda dati pismo moje. Kad je u vašem srcu čednom, nežnosti iskru spazih jednom, da verujem joj nisam smeo, navici nisam dao maka, slobodu praznu nisam hteo, da izgubim pun čudnog straha. Ne, da vas viđem, da vas pratim, da svaki osmeh pogled hvatam, da vašem licu i da patim, vaš glas da slušam i da shvatam svom dušom svoje vaše čari i savršenstvo svih peća, da kavirim pre vas u stvari i da si nasim tvoje sreće. A ja sam više od svega toga, zbog vas je lutom svetom drugim, svaki je čas života moga dragocena, a ja samo gubim, već onako teške dane stupimo zbog svoga. Neću skoro da se strati, a da bih bio živ u svesti, da svakog jutra moram stati i danas na srcu. A šta je danas pošta? Gledamo scenski prikaz u pošti u kojem učestvuju učenici 2., 3. i 4. grada. Za Beograd, pošto je danas smo brati rođendan, me zanima isto za koliko vremena to može da stigne.
Za koliko to možete najaviti? Dobar dan. Htjela bih da počnete roditeljima pismu informaciju. Znate, jako je bitno i uvijek treba donesti dušu. Definitivno. Kao prilike 2 sata. Dobro, treba nešto da platim. Da. Koliko? 500 €. Izvolite. Hvala lepo, prijateljstvo. Dobar dan, šaljem vrednostno pismo u Austriju. Jel treba neki obrazac? Samo pišite. Izvolite, a za koliko stiže? Pa, treba da stignete sad vremena. On ti arhitekt. Hvala vam što sam primila. Ej, stižu za neki sad neko. Da. Dobar dan. Molim vas platu, dajte mi izveštaj u zadnjih 6 mjeseci, dajte mi neke čekove. Još što je ovdje kod vas vruće? Ajde, devojko, požuri. Imaš uličnu kartu možda? Evo, izvoli. Ne trećinu. Dobro, može trećina. Pa naravno celu. Za ovo ću da se žalim, samo da znate. Sad ja i ti ulazimo. Samo da znate. Kod druga direktora ću da ide. Sinko! Dajte joj ovu polako! Dobro, dete! Ja šurim na ispit, treba da platim telefon isto. Znaš više šta ću da radim? Dete, bre, polako, ubi me! Izvini baba, brate, ne mogu, šurim na ispit, pa rekao sam ti. Kako ona, ti ću Rekao sam ti, brate, ne mogu. Ni babe nisu konekne, ne mogu. Znači da... Ajde, baba, ja ću preko reda, ajde, ti si stara, čekaj. Pauza! Ani, brate, pauza, moram ispit, ej, brate, moram ispit, moram ispit. Ej, uči me keva ako ne platim pom, brate, ne mogu tebe, ano ne mogu. Ajde, baba, brate, vidimo se ispit, vidimo se, baba, brate, vidimo. Sad mi trebalo. Radi s to dete! Pravimo reportažu za televiziju. Pa što me ne snima kad sam imala 20 godina nego sad? Strašno! Pravimo reportažu za televiziju. Pa zašto meni to nije rekao da odim do frizera? Samo. Ajde, dete! Ja na umu imam, a ti jedno stoji, jer ništa radiš tu! Katastrofa! Prvo, RTS 1. Koliko sati? To ne znam. Kako ne znate? Pa, trebalo bi ih oko 1. Izvolite, baba kaže. Sinko, penziju da mi daš. Žetović nada. Jeste, tačno. A dete, to nisam popunila. Ne vidim ništa. Hajde, popjavite. Jo, moja leđa. Hvala, dete, u zdravlje. Uzmi mi ovo, hajde. Doviđenja.
i šta sve može da preuzme. Učestvuju učenici 3. i 4. grada. Šta imamo po dana za mene? Prašite, pokušaj. Uči mi se ruka. To je to, kako je to. Bože, kako je gluposti na ruke i ja ne mogu da bere. Hoćete sretno na kavu? Dobro, vidimo se prijatno. Prijatno. Doviđenja. Joj. Amar, nemate da pišeš. Već sam se zapravo. Ćao, mama. Ćao, evo dobro, ti? Šta ti je? Ništa, čuo sam nove cipele, Marija. Ne hoćeš da piješ kafu? Pa može. Pa ja sam mislila da ti kuvaš. Pa došla sam iz školu, mogla sam jesti da se umojno. Šta ti je? Pa mislim da si ranije došla u školu. Ništa, ništa. Ništa, mama. Pa to je moje pismo. Da, tvoje pismo, Marija. Ti čitaš moje pismo. Da, Marija, ja čitam tvoje pismo. Ja mislim da to nije u redu. Ja mislim da u redu, ja sam tvoja majka, imam prava na to. Zašto mi si rekla? Da sam mislila da je bitno reći. Nije bitno, znači šalje ti nekog iz inostranstva i nije Da, bitno. to je moj drug. Tvoj drug. Sam upoznala. Da, da. Kako je to rekao? Pite svoju čerku, dobija pismo, Ona da čita znam. moje pismo. Tišina. Samo nije u redu. Da bismo kroz sporu predstavu zamenili ovog strogog oca, da li imamo neke članovi iz publike da žele da zamene ovog strogog oca? Neka dignu ruku s tobom. Ajde, dođi. Vidiš ti šta ti radiš? Kako se zoveš? Tvoja glupost je bezobrazna. Filip. Sada ćemo vidjeti Filipa u ulozi oca. Da poludimo? Pošiti, poludimo. Šta? Koju me zimi, šta ona radi? Čita moje pismo, mislim da stvarno nije u redu. Od neznanca. Venac, pa da, pa da. Ne se pitam ja za nešto, se pitam ja. Kao da ona meni majka, ne ja njoj. Bitno da ti sve radiš. Da, ti si fenomenalan odam. Da,